Jelena, koji je to naslov koji biste preporučili korisnicima danas? Recimo, zavisno se toga da ih zanima poezija, proza, da ih zanima književnost 19. veka, 20. ili nešto starije, recimo od savremenih stvari, Toni Morrison, koja je odnedavno postala dostupna, doduše bila i 90. dostupna, sa dva naslova, Ljubav i džez, a sad, 2012. objavljena su još dva romana Kod lagune, Milosrđe i dom. To su otprilike pretposlednji i poslednji njen roman, odnosno najnoviji. Tako da to je nešto što je približno i široj čitalačkoj publici, a s druge strane je jako vredno i kvalitetno. Koja je vaša ocena ideje da se na ovakav način obeleži Dan biblioteke? Pa to je svakako pozitivna stvar, znači pozitivna zamisao, nažalost nedostaje interesovanje korisnika eventualnih. Prosto možda bi to moglo ako pređe u neku vrstu tradicije da postane na neki način zanimljivo i interesantno, makar da dođu korisnici pa da se neformalno družimo i razgovaramo o književnosti na potpuno nekakav nekonvencionalan način i o alternativnoj književnosti i tako dalje.